priču o društvenoj odgovornosti, ali ovoga puta sa devojkama koje direktno utiču na kreiranje emisija Eksploziv i radna akcija By Seresit. Urednica Eksploziva Marija Prebeg sa nama i Tamara Grujić, voditeljka radne akcije. Dame i koleginice, dobro vi nama došle. Lepo raspoložene, nasmejane, mnogo uspeha stoji i za vas. Evo na početku da čestitam Mariji ispred redakcije Eksploziva na fantastičnoj nagradi Moj izbor koju je dodelila Privredna komora Beograda i udruženje Moja Srbija. To je nagrada koja se dodeljuje već 3 godine i uglavnom su dobitnici velike kompanije. Ovo je do sada prvi put da zlatnu plaketu, priznanje jesu dobili i mediji ove godine, ali zlatnu plaketu prvi put da neki mediji, odnosno emisija, konkretno Eksploziv, dobije za najodgovorniju društvenu aktivnost u protekloj godini. Najjači smo! Emisija Eksploziv je nešto što mogu da kažem da i privatno, mislim, ne samo što smo koleginice pa kao gledamo i volimo emisije naše televizije, vrlo iza te emisije stoji ozbiljno istraživačko novinarstvo, ozbiljan tim ljudi, novinara na čelu sa tobom i to su one priče koje nisu onako tek tako puko ispričane i neka životna priča podeljena sa publikom. Ne, uglavnom sve priče dobiju neki epilog koji je pozitivan. Koliko vama treba da dođete do poente? Pa kada smo nastali pre 3 godine nismo ni bili svesni da smo samo zapravo zagrebali po površini. Nismo očekivali da će emisija ići u ovom smeru. Ali nijednog sagovornika i nijednu priču ljudski nismo mogli da pustimo dok nismo videli epilog nekih priča. Nismo se tome nadali, ali smo stremili ka tome. Lepo. Tamara, ti si neko ko razoružava osmehom i taj osmeh u emisijama na kraju kad te ljudi grle, ljube i ti se tako smeješ, to se svi rasplačemo i svi volimo da odgledamo. Koliko ti emotivno učestvuješ u svemu tome, a vidi se da doživljavaš vrlo lično sve te priče. I šta ti je onako najjači utisak ostavili? Obično je to pitanje šta je najjači utisak, toliko je neprijatno čak i pričati o tome jer smo imali sada već blizu preko 70 epizoda. Ja mislim da ni sama nisam bila svesna koliko to na mene utiče dok mi ljudi iz mog okruženja nisu rekli da posle snimanja kući dolazim i ćutim. Nešto mi fali, nisam raspoložena, ali nisam ja to pripisivala radnoj akciji, nego kao možda mi tako malo, dok onda nisam posle određenog vremena shvatila ne znaju ljudi, pa mi se žali neka prijateljica, neka drugarica, nešto. Onda ja tako planem, jel ti znaš kako ljudi žive, bre, u našoj zemlji? Ili sama sa sobom pričam, pa dobro, možda može da bude, nije to toliko strašno. Mislim, utiču, svakako utiču. Mi smo u okruženju, svaki dan radimo, nas obično pitaju da li se jedna epizoda radi 5 dana, da zaista se radi 5 dana i mi svake nedelje imamo novu priču, zapravo 1 do 2 dana da se odmorimo od prethodne, ali barem završavamo nekim happy endom pa vas to nekako malo napuni, ali eto je opet za 2 dana nešto novo. I jasno je da to ne može da radi svako, mora da ima određeni senzibilitet novinar koji će prići tim ljudima, to se odnosi i na tvoju ekipu, Marija, kolega novinara koji to rade. Naravno da to ima uticaj na vas, ali kako otvoriti ljude koji nisu navikli na kamere, koji sad odjednom najtananija svoje osjećanja iznose pred ljudima, lome i nas, jeli? Ti to preživljavaš sa njima, ali moraš i da ih pripremiš. Kako se to radi? To je jako teško, mislim sad to je jako teško kao da se... Ne, ja samo sa njima volim da se šalimo mnogo. Mi se mnogo zezamo, ja zbijam šale stalno pred neko snimanje. Imamo veliku sreću da radimo sa divnom, što bi mi rekli, ENG ekipom. Imamo fantastične snimatelje i božanstvene tonce, svi su jako duhoviti. I mi pokušavamo humorom da opustimo ljude, eto vidiš nije to ništa strašno, ili se ja namerno sapletem ili ne, mislim, najlakše nam je kada radimo sa ljudima koji su koliko toliko otvoreni. I Živko, evo sada, u početku je bio dosta stidljiv, kada se setim, ali smo onda u toku tih 5 dana, mi se ipak viđamo, pa onda kako dani idu, tako se i učesnici opuštaju, ajde tako da kažem. Koliko zahteva vi dobijete o pričama mesečno? To važi za obe, znači, je to jako teško odabrati, jer je molbe su
Verujem u ogromnoj količini. I ako me neko zvao za bilo šta u vezi sa našom kućom, uvek daje li imaš neki kontakt sa Da, preporuči me i tako da to i mi imamo. Što se eksploziva tiče, ja mislim da dnevno stigne samo 100 e-mailova, 2 telefona u redakciji ne prestaju da zvone. To su 2 fiksna telefona, da ne pričam naravno o mobilnim telefonima preko društvenih mreža i Twittera i Facebooka. Kako se bira, kažem opet, nismo se tome nadali, možda je to tuga ovog društva što se bira ono što je neophodno uraditi u tom trenutku, ne daj Bože da je neka bolest u pitanju, da je nečiji život u opasnosti, prosto moramo ići metodom urgencije, ono što je urgentnije u tom trenutku moramo, da, i to je ono što možda novinara Eksploziva razlikuje od novinara drugih redakcija. To je ogromna odgovornost koju se nismo nadali kada smo se u ovo upustili. I u načinu razgovora koji Tamara kaže vodimo sa sagovornicima, svesni smo duboko da samo ukoliko izvučemo emociju čoveku, ta ista emocija će probuditi emociju kod gledalaca, samim tim kod društva i neko će odreagovati. Da li će dobiti gledalac, da li će biti kompanija, moram reći i političari koji prave sistem i koji vrlo često kroz taj isti sistem ne odreaguju ako se obratimo Ministarstvu zdravlja, Ministarstvu za rad ili nekoj drugoj instituciji, ali anonimno ti isti političari pomažu. Ne, jer sistem očigledno oni i ne mogu da promene. I to su neka 2 momenta kada smo shvatili da je sistem možda zastareo u odnosu na brzinu kojom se društvo menja. Dakle, anonimnost koju ti isti političari zahtevaju i u jednom trenutku centri za socijalni rad su govorili sagovornicima da našim sagovornicima ne možemo da vam pomognemo, pozovite Eksploziv. To je ta ogromna odgovornost, kažem, koju se nismo i Tamara, ista je stvar. S jedne strane, na neki način je vaša dužnost da izvučete na pamuk emociju, da nečiju dušu izložite da bi stvari bile efektnije. A s druge strane, čini mi se da morate da zadržite ogromnu meru lične racionalnosti, jer sad među svim tim pričama treba odabrati ono što je realno izvodljivo. Jesam li u pravu ako mislim da se baš ne može sve učiniti i da onda moraš da vagaš šta možeš, gde može ozbiljno da se pomogne. Kako sa tim rukujete? To su jako teške odluke, svi smo mi obični ljudi, prosto postoji činjenica da snimatelj i novinar plaču na terenu, montažer i ja u montaži, gledalci pred malih ekrana, to su jako teške odluke. I ne znam sad, ne bih mogla reći da postoji kriterijum po kom nešto odlučujemo. Čini mi se da pokušavamo da odreagujemo u bilo kakvoj situaciji. Čak i ako je, kažem, eto, dotakli smo se teme bolesti, čak i ako znamo da je bolest u poodmakloj fazi, da su šanse za preživljavanje male, ako je odreagovala porodica, ako su odreagovali prijatelji, ko smo mi da ne odreagujemo? Činjenica je da je mala Tijana u jednom trenutku postala popularnija i veći fenomen od predsjednika i premijera, tako i treba da bude. I sada je u Houstonu gde čeka nova srce. Ali smo malo čas pričali o tome da je ovo divno, ali ne bi trebalo da preraste u sistemsko rešenje. Ne bi trebalo da bude tako da centri za socijalni rad kažu pozovite Eksploziv. Da li ste osetile neke promene na sistemskom planu? Ovo je meni divno što Živko nije dobio samo kuću, nego i naučio da peca, dobio školovanje, znači način da održava tu kuću, jel? Nije samo on kaže nemoj čovjeku pokloniti ribu, nego ga nauči da peca. Ali da li si ti, recimo, Marija, primetila da je posle nekih vaših akcija se nešto mrdnulo u sistemu? Ne tako da to postane neki novi princip delovanja tog istog sistema, ali su svakako odreagovali na naše priče. Činjenica da je Albanki Ljume, koja se udala za Srbina, koji je poginuo radeći, sa njim ima 2 dece, nije imala državljanstvo u tom trenutku. U tom trenutku njena deca nisu imala rešeno pitanje zdravstvenih knjižica, niti svih financija koje sleduju od države. Dakle, ona je postojala i pre Eksploziva, njen problem je rešen kada je MUP Srbije to video u Eksplozivu. Ne mogu reći
reći, ovo sigurno nije rešilo probleme niti svih ljume u Srbiji, ali su odreagovali na naše priče. Ali sada mogu da se pozovu, a kako je rešen slučaj taj i taj, i onda imaju presedan koji može da postane pravilo. Informisanost, to je prednost televizija i medija i ono što jedinim taj način da se više ne sakriva, ne ćuti da se otvori, onda može da se uradi. Nekako i gledamo da insistiramo, izvijem se, na određenim problemima koji postoje. Nadamo se da ćemo u nekom narednom periodu možda uspeti da dobijemo odgovor na pitanje na kome insistiramo već odavno. Srbija je siromašna zemlja. Sasvim je jasno da ako želimo da uđemo u Evropsku uniju, prosto moramo da primenimo zakone koje mi do duše slepo prepisujemo. I sistem hraniteljstva, recimo, to je tema na kojoj ćemo istrajati u narednom periodu, jeste sistem koji ovdje treba da živi kao što je zaživeo u zemljama Evropske unije, nesumnjivo treba. Ali ovo je siromašna zemlja. Ovdje vrlo često decu pokušavaju da uzmu od roditelja, navodeći kao razlog to što roditelji ne mogu da ih izdržavaju. Ne mogu jer su ostali bez posla. To nisu zanemarena deca. Dakle, ti isti roditelji dobijaju, računice radi, dobijaju od države 5.000 dinara socijalne pomoći, a hranitelj dobija staž i 30.000 dinara po svakom detetu koje zbrine. Nešto malo manje považe, nego... Znači nije logično. To je apsurd i prosto bi to trebalo rešiti. Mislim, kad pričamo o sistemu i nečemu što bi trebalo rešiti za ubuduće, kažem, postoji neusklađenost i insistirat ćemo. Što se ekskluziva tiče, sigurno da ste ponosni na to, vi ste zaista mnoge živote spasili. Ja sam prvi put čula za Malu Anđelu kod vas u emisiji, za Malu Tijanu kod vas u emisiji i za mnoge druge priče. To su negde najemotivnije priče kad mi gledamo da se u stvari spašava neki mlad život. Ali jedna od priča koja je zaista bila najemotivnija je priča o maloj Danici koja je zdrava je i porodica, fizički zdrava, a ona izdržava, ima koliko? 10 godina izdržava celu porodicu. I tu se desilo isto nešto fantastično posle eksploziva. Da, to je jedna od priča gde smo plakali, to je baš primjer priče gde smo plakali, dakle svi koji su učestvovali. Marija, plakala si malo pre na reklamama. Pa jesam, pa mi smo ljudi, ja se nadam sve dok imamo takav pristup, takav će biti finalni proizvod, tako će odreagovati svi oni koji priču gledaju. Mala Danica ima dakle 10 godina, u jednom trenutku porodicu koju čine otac, njena 2 brata i ona napušta majka i nas je zvala novinarka iz Nove Varoši koja je rekla da je čula za tu priču, otišla da se uveri kako to izgleda, zgrozila se i molila nas da uradimo priču. To je jedna od onih priča koje spadaju u rizične priče za bilo koji mediji, jer je malo dete u pitanju, pitanje je da li to može da se snima, ko će nam dati dozvolu za snimanje deteta, naročito ako nije završen sudski proces, u ovom slučaju nije regulisan razvod. Ova firma i pravna služba procenili su da priču treba odraditi, preuzeli smo taj rizik na sebe. Otišli smo u kuću koja je čađava, u kuću u kojoj devojčica od 9 godina pere, pegla, ide u školu, koja brine o svom ocu i brine o 2 brata. Njena priča, njena iskrenost i pre svega, rekla bih, osmeh koji ne silazi sa usta od početka do kraja priče. Šta je rekla za osmeh, kad je novinar? Rekla je da mora da ostane lepa. Zašto se ti smeješ? Kaže, ja moram da ostanem lepa kad imam sve ove probleme. I ja mislim da je to... Epilog ove priče jeste da se Srbija digla i ovaj put ona je dobila kuću od temelja do krova novu i proglašena je prošle godine za najplemenitiji podvig godine. To dodeljuje kompanija Večernje novosti. Ako isključimo one najteže probleme, a to su zdravstveni problemi, onda nekako treba da se krene u renoviranje života, renoviranjem svog životnog prostora. Radna akcija Baj se reci se bavi upravo i time. Ja ušli ste u 3. sezonu i vam čestitam na uspehu, ali ne mislim zaista da je gledanost ono što karakteriše vašu emisiju, pošto stvarno ubijate sa rejtinzima, kao stvarno ste mnogo gledani, već time koliko omogućavate stvarno ljudima da počnu nešto iznova. Koliko ste rekli da ste porodica, to jest kuća, renovirali? Blizu 70. Ja, po kom principu birate ko će imati prioritet? Mislim, koliko ima kućeraka i sojenica i ljudi žive u nenormalno lošim uslovima u našoj zemlji. Ko bira?
Ja sam bila, hoću ti kažem da je kod Bačke Palanke. Da, Ima. Evo sada dok slušam Mariju, našu dragu, ja samo razmišljam šta bi sve ispričala, pa molim Boga da li da me pitate, da li da me ne pitate, do ujutru bi mogla da pričam. Pa moraš sada. Apropo kako biramo porodice, nas to uvek svi pitaju i verujte ja kad god izađem na ulicu, to je uvek se neko nađe, samo da ti kažem. Meni je mnogo drago što ne persira mi niko, znači očigledno sam negde prijemči. Da, ali samo ovo da čuješ. Morate ovdje da dođete. Sad mi imamo jednu, da tako kažem, možda olakšavajuću okolnost u odnosu na Mariju, što smo mi pre svega bavimo se građevinskim poslovima. Format emisije, što ne možemo ljudima koji ne rade na televiziji, ne možemo ni da objasnimo šta je to format. Format jeste da mi moramo da snimamo 5 dana. I mi, nažalost, imamo jako puno priča koje ne možemo da radimo zato što ne možemo da sredimo kuću ili stan za 5 dana. Ti zapravo misliš da je u Srbiji realno da se radna akcija emituje svakodnevno? Ja mislim da je realno da mi u radnoj akciji, ja bi to strašno voljela, uključimo mnogo više ljudi nego što je uključeno do sada. Mnogo više sponzora. Ja sam imala, zaista ne znajući za vašu temu, mnogo mi je drago, prošle nedelje povodom početka novog serijala i tako dalje, upravo pitanja, eto, da li mislite da ovakva vrsta emisija fali našim programima, baš zato što bez velike reklame, radna akcija je popularna kao i Eksploziv, veoma su gledani kao i žene, jer imamo, zaista prva televizija jeste ta koja je vodeća, barem po broju formata, ako ništa drugo, i ono što kaže Marija, Eksploziv se emituje svaki dan. Svakodnevno podsjeća na neke teške priče. Velika je hrabrost prve televizije što emituje ili ulaže u program koji, nažalost, je danas vrlo popularno reći, nije profitabilan. Jer ako vi niste profitabilni, ako nema reality showa, ako nema ničega, vi ne postojite. Samo da je što više svađa, samo da je što više psovki, samo da je što više nečega što izaziva ne znam nija šta, pa da se sutra dan o tome priča. Moram da vam priznam, meni je strašno drago što smo mi popularni među decom, jer to je meni... Znači, deca vole i reality da gledaju, ali znate šta nam se dešava? Kad god nas vide negde, kada radimo neki dom, oni priđu i pitaju, to sam tebi rekla, jel vam treba neka pomoć? To ih uči da budu dobri. Zamisli to. A znaš šta nam se s druge strane dešava? Da imamo problem upravo u toj nedelji sa predsjednikom kućnog saveta, zato što nismo najavili, molim te lepo, još mi lepimo ono, sad se najavila. Devojke, da li je moguće da neko mora da vidi suze, patnju, bol, najteže stvari da bi odreagovao da pomogne? Šta da uradimo? Evo, to je sada pitanje za sve nas. Pa znam, ali nekako, ja znam da mi svi volimo da gledamo zato što živimo u teškoj situaciji, pa kad vidimo nečiju težu situaciju, onda se utešimo da nije nama najgore. To je princip katarze od stare Grčke, ali to nije dobro. Hajde da uradimo nešto, da pohvalimo i ljude koji ne čekaju da vide Nevolju na televiziji, nego rade sami. Marija, oni kod vas imaju prostora. Ljudi koji se u lokalnim zajednicama sami organizuju pa naprave nekom kuću, na primjer. Naravno. Imali smo primjer porodice sa Golije, otac i bolestan sin. Oni su živjeli tu godinama u Stračari, to je zaista Stračara. Uradili smo prilog. Komšije su se organizovali koji su gledali tu kuću godinama tu i napravili su im kuću. Znači, može da se... Tamara, može da se organizuje radna akcija, nek vas pozovu i pitaju kako, ako ništa drugo. Vi ćete da objasnite što može da se uradi. Ja, Tamara, imam pitanje. Gde vi nađete te majstore koji za 5 dana uradi? Ja se lupim s ovim mojima da će me ubiti. I kaže me, tato, ma zovi Tamaru, oni to za 5 dana urade. Kao što je Danica htjela da bude lepa, mislim da i oni kako su uključe kamere. Dobro, znaju, malo je drugačije to situacija, malo se i oni, mislim, prosto moraju da rade, nema sada tu, jel može pauza za kafu i tako dalje, ali plašim se da je Irina, slušali smo naravno obe vaše prve goste i meni je drago da se posle radne akcije i dalje javljaju ljudi da nude posao, da nude pomoć. Ne završava se priča samo na Renault. Ne završava se, ali moram da priznam, tako je, ali moram da priznam i ono što je Irina rekla, bojim se da smo zadnjih 20 godina malo okrenuti sebi i ne dodiruje nas tuđe. I nekako... A toliko se mentalitetski dičimo svojim širokogrudošću. Mislim, to malo liči već na mitologiju. Dajte da se vratimo, ne moramo voleti mnogo sve žive, da pomažemo jedni drugim.
Jeste. Nama se čak dešava, mislim, pored, ja sam se uvek pitala da li, ali prvo hvala vam na temi, Maro, to nisam uopšte, to je pre svega, i vrlo sam se pitala da li nekada treba da pričam i nešto negativno što se dešava na radnoj akciji, jer je uvek sve u superlativu. Toliko sam sa vama ovde kao u svojoj i jesmo u svojoj kući, ali dešava se, apropo te priče koliko smo otupili, da nekada negde dođemo pa onda ljudi onako mrzovno pitaju, a kod koga pomažete? A onda sada mi kažemo, jao, koliko ima težih priča, koliko što bre njima, iako su i to komšije. Ima svega. Moramo da budemo bolji ljudi. Ali samo sekund, Tamara, što si molim te da podelimo sa našom televizijskom publikom onu priču sa Romkinjom jednom koju te srela na poslednje nedelje snimanja. Romi su mi omiljeni. Maro, izvini, ti znaš da ja navijam za Zvezdu, ne samo zbog toga, ta ljubav, verovatno. Večeras uzijamo 600 TikTok, pa ću vidjet ćemo. Ali Romi su mi stvarno genijalci i pre svega su jako duhoviti. I ja baš juče, pošto sada posle ove emisije ja idem na useljenje, poslednje epizode u ovom serijalu, i ja farbam terasu, krečim, 2 kamere upaljene, baš juče se to dešava. I samo čujete u jednom momentu iz nekog nebuha, Tamara! I sad mi onako stanemo, Tamara! A žene na ovakvu ulicu ovako i maše, Tamara! I ja kažem, a šta je bilo? Voda! Ja kažem, kakva voda? Voda mi bre u kući, pukla mi cev. Ja kažem, pa šta sam ja radim? Pa da dođeš da popraviš. Hvala što ste bile među nama ženama i što ste kroz osmeh i kroz neki pozitivan ton prenijeli neke lepe i divne priče. Bićemo tu i dalje, ali tako, za sve one kojima je pomoć potrebna. Tako je, puno hvala na pozivu. I žene će uvijek biti uključene u društvenu odgovornost, možda malo manje nego eksploziv i radna akcija by 40, jer moramo ponekada neke subote da se malo i više smejemo i da pričamo, na primjer, o seksu ili nekim drugim stvarima. Što gledaš u mene? Jednom kameru, vidimo se sledeće subote.